U napređenju poslovne klime u Pirotu doprineće i projekat koji realizuje Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Realizuje se u saradnji sa Švedskom ambasadom, a cilj je stvaranje nacionalnog registra investicijonih mapa. Pirot je jedna od pilot lokalnih samouprava u ovom projektu. Ovo je projekat koji se tiče više tehničko-logističke e, podrške. E, radi se o, o, o iznalaženju dobrih tehničkih rešenja u mapiranju lokacija. Znači, ovaj projekat se radi u saradnji sa Republičkom geodetskim zavodom i e, pandamom njihove, njihove ovakve organizacije u Švedskoj, koji imaju dosta iskustva u tome. E, naš zadatak je bio da identifikujemo industrijske zone, odnosno pogodne lokacije za investicije, da se one unesu u sistem, da budu dostupne uh, za, na uvid potencijalnim investitorima. Osim postojeće industrijske zone u nastavku slobodne zone, mapirana je i jedna potencijalna. Ono što sada pre svega radimo je, su tehničke stvari, znači pravljanje jednog sistema koji će, koji će ostati lokalnoj samoupravi, koji ćemo mi kasnije nadograđivati i koji će se pre svega baviti upravljanjem tih investicijonih mapiranja lokacija. Znači u ovom trenutku mi smo jednu industrijsku zonu obeležili kao potencijalnu, a to je ova industrijska zona koja je bivši vojni poligon, koju, za koju nedostaju sredstva za infrastrukturno premanje a i tu je industrijska zona 1 koja je u nastavku slobodne zone, gde imamo male, malo površina koje su dostupne jer je većina zauzeta. Projekat se završava naredne godine. U doba pandemije aktivnosti se realizuju online. Najverovatnije će izostati druga planirana studijska poseta. Đošićeva dodaje da se radi i na unapređenju finansijskog upravljanja. A to je u stvari ovaj deo celog sistemu napređenja javne uprave. Znači, ne samo što se tiče finansija, nego i bilo kog drugog segmenta. To je nešto što je sistem vrednosti u Evropskoj uniji, što lakšava posao i zaposlenima, što poboljšava uslogu kranjim korisnicima, i, a što naravno uključuje javno mjenje i obaveznu transparentnost funkcionisanja lokalne samouprave. Znači, efikasna uprava, to je u stvari cilj. Grad Pirot nosilac je projekta na kome su partneri sve četiri lokalne samouprave iz okruga, a koji je prijavljan za program RELOF 2. Usmeren je na unapređenje nadzora nad radom javnih preduzeća i unapređenje funkcije interne revizije. Čeka se konačna odluka o projektima koji će se finansirati iz ovog programa, koji finansira Švajcarski sekretarijat za ekonomske poslove, kažu iz kancelarije. Za sredstva iz programa Swiss Pro prijavljan je projekat usmeren na ekonomsko osnaživanje žena, dodaje Đošićeva.